Mojom gošćom, Katarina Ranković, umetnica koja je najavila svoj performans koji će imati u petak ovde u Beogradu, ali pre nego što ponovi gde i kako će on izgledati, hoću da se vratimo na priču tamo gde smo stali, a ona je rekla da je imala već performanse u Beogradu, pokušala je da deli ljubav i zagrljaj, a naišla je na muškarca koji nije odgovorio ljubavlju, nego je odgovorio udarcem. Šta se zapravo dogodilo i kako si ti odreagovala u toj situaciji? Pa, pošto je to zapravo, kako si i rekla, bio performans koji je želeo da podeli ljubav, možda je, nažalost, za nekog i to neka vrsta ljubavi, što je meni bilo fascinantno, jer prosto ne susrećem se sa time svaki dan, iako znam da, nažalost, takve stvari postoji, da je za nekog to način izražavanja ljubavi. Pa ništa, išli smo, to je bio neki potez između Skupštine i Knez Mihajlove i prosto mi smo raširenih ruku prilazili ljudima koji su zaista na divan način odgovarali, prvo su bili zbunjeni, ali zaista svako je prišao da zagrli, gde je čovjek rekao, nemoj da si mi prišla. I u redu, ja sam nastavila, prijatelj do njega je krenuo da zagrli i kako smo se mi skoro dodirnuli, ja sam samo dobila udarac od ovog drugog prijatelja u ruku i onako neke vrlo pogrdne nazive za sve nas koji smo tu bili. Prosto, ja mislim da on nije ni znao da se dešava performans, jer nismo ni bili obučeni, ali to je bio naš način izražavanja zapravo ljubavi. Ali evo sa kako si odreagovala ti? Pretpostavljam da si bila u čudu. Ja nisam imala nikakvih, ja verbalno nisam mogla da se izrazim zato što sam bila šokirana. Ja sam samo stajala sa tim rukama raširenim i kako je on odlazio, ja sam i dalje stajala i onda su samo meni prišli kolegi kao, hajmo samo. I prosto, mislim, posle sam imala zaista emotivnu reakciju jer nisam mogla da verujem da zaista postoje neki ljudi koji na taj način doživljavaju ljubav. S obzirom na to da je tema ove emisije između ostalog i stid i sram, jesi ti u trenutku osetila stid ili si negde shvatila da si možda besna ili znaš kako, šta se dešava? Ja sam samo osetila veliku tugu što ta osoba i neki ljudi koji na taj način doživljavaju stvari zapravo ne znaju koliko je lepo na neki drugi način voleti. Pokazivati ljubav i volet. Osetila sam zapravo samo bol, ne u smislu, zaista nije mene tu niko povredio, mislim, mene možda jeste zabolelo u trenutku, ali više tu neku emotivnu bol i prosto samo je sve to izbrisalo na sreću ljudi koji su prilazili i govorili kako treba više toga da postoji, jer je, ne znam da li se znala, u Parizu postoji butik zagrljaja, tako da mislim da bi bilo super da se to zapravo u Beogradu, da. Ali dođite na healing, da. Hoćemo, da, ajde da ponovimo za one gledalce koji su se tek sada uključili, dakle, petak, u 2 ujutru, pa ceo dan do ponoći, dakle ceo 4. novembar, healing, galerija Haos, Dositejeva 3, dođite da budete zagrljeni, isceljeni i voljeni. Zaista divno zvuči. Ali vratila bi se još pre nego što se rastanemo na priču o performansu. Šta ti misliš, koliko su spremni ljudi u Srbiji, koliko uopšte znaju o performansu? Čini mi se negde u onom periodu kad je Marina Abramović dolazila češće kod nas i predstavljala više negde u našoj javnosti svoje radove, da se tu malo zahuktala priča o performansu, da se približio performans i našem mentalitetu, ali da li misliš da treba više pričati o tome kako bi ljudi zapravo znali šta otprilike mogu da očekuju kada ti kažeš dođite na performans? Upravo tako. Mislim da treba i mislim da je zapravo Performance Hub i Marta koja je pokrenula dosta toga u ovom gradu i među mladim ljudima i svakako Marina Abramović koja je zapravo jedna ikona performansa. Kada god pomenete performans, svi upravo, naravno, i to je potpuno jedna legitimna stvar jer je žena zaista napravila nešto, revoluciju umetnosti. Samo kada kažem dođite na performans, voljela bih da za godinu dana, ako budemo pričali, ljudi zaista pomisle da dođu na performans kao na nešto kvalitetno što će doživjeti oni sami. I da shvatite da je zapravo performans danas izražavanje umetnosti 21. veka i modernog doba. Jer jednostavno sve je u interakciji, a performans je zapravo taj koji zaista stavlja publiku kao jednog od glavnih aktera toga. Mislim da je to jedna od najdragocenijih stvari. I može da bude i tekako zanimljivo. Da. A zanima me još samo, kako si ti, rekla si da si muzičarka, zapravo od muzičarke došla do toga da želiš da se baviš performans?
Pa tako što sam ja od uvek i dok sam bila na akademiji volela da spajam razne vrste umetnosti. Ja sam na svakom svom koncertu radila neki vizualni eksperiment i vrlo je bitno da kažem da svaki moj performans ima donekle tu muzičku notu. Ja sam i za ove iskomponovala autorsku muziku koja će sve vreme to pratiti, jer nekako bez toga ne mogu i dosta sviram i prosto i dalje sam u tom poslu muzike, ali ovo je nešto što me ispunjava jer mogu zapravo sve te vrste umetnosti da skupim u jednu i da iskažem svoju emociju ne samo kroz ton, nego i kroz nešto drugo. Kako ćeš izdržati 22 sata da radiš, ili ćeš moći malo da pojedeš, popiješ? Da, nije to performans gde ću ja striktno imati 22 sata sedenja, naprosto kada bude bilo potrebe za pauzom napravit ću je i mislim, radujem se zapravo tome što ne očekujem i ne znam ni šta će se desiti ni sa mnom u tom trenutku. Znači to će biti super zabava i za tebe i za sve one koji budu došli. Da. Baš mi je drago. Hvala ti mnogo što si svratila ovde do nas da podeliš ovo sa našim gledalcima. Znam da su pripreme u toku i da ti nije ni malo jednostavno da za sve nađeš vreme poslednjih dana, ali čast mi je bila da te ugostim i da porazgovaramo na ovu temu. Hvala još jednom, pa ćemo